Ćao ljudi, ovde LPS slatkica i jedna polovina videa će biti onako da sporo pričam, a druga će biti da brzo pričam. Ova polovina će biti da sporo pričam, a sljedeće da brzo pričam. Tako da da. Pa eto, eto. Mislim, nije to to. Nije to to od videa, ali... Sad ću pričati brže.